Dobar dan, dragi moji. Dobrodošli na Deda Miletov kanal. Drago mi je što ćemo ponovo danas da se družimo. Danas imam opet svog pomoćnika, Niku, moju ćerkicu Niku. Ona danas će statno da sprema njene omiljene mini pice. Mini pice. Za to nam je potrebno kilogram brašna, pola litra mlake vode, kvasac, malo šećera, soli, maslinovog ulja. Posle ćemo staviti šunke, sira, premaz i origano. Idemo na spremanje brašna. Ajmo, sipaj vodenika. Onda će danas stati sve da pomaže. Znači u pola litre mlake vode stavit ćemo kvasac. Evo Nika će da stavi kvasac. Ceo kvasac ćemo da stavimo. Tako. Ceo kvasac da izađe. Da izađe ceo kvasac. Onda ćemo da stavimo jednu kašičicu šećera. I da bacimo u kantu. Ajmo, kašicu šećera. To će sve Nika da stavi. Ja sad će da nagne. Ovako. Još malo. Odlično. I sad ćemo to da mešamo. Ajde sad da to promešamo dok se kvasac ne utopi. Evo Nika sada muti kvasac. Je li gotov? Možemo dalje, dobro. Kaže Nika da možemo dalje. Znači sada ćemo da sipamo brašno. Ne treba na kašika. Treba na kašika, moramo da mutimo dalje. Sad će Nika da sipa brašno tati, a tata će da meša. Ili tata će da sipa, Nika će meša. Ajde. Evo sad Nika meša brašno. Sipat ćemo otprilike oko pola kilograma brašna, dok može da se meša kašikom, pa ćemo posle kad dodamo sojevo ulje da mešamo ručno. Još sada meša Nika, ovako, a tata će da sipa kašičicu soli. Kašičicu soli. I odvojit ćemo... Kako je boj. I odlično meša. I odvojit ćemo 100 ml ulja. Tako. To ćemo dodati posle kad budemo stavili ostatak brašna. Kako ide? Da sipa da teško. Teško. Evo još malo ću tata da sipam brašna, ide lakše. Sad će tata da dolije ulje, evo Nika doli ulje. Doli ulje, tata će da meša, ajde, sipaj, polagano, polako, tako, sve je lepo, tako je. Sačekaš malo da se iscedi, dobro. Sad će tata da promeša. Evo i ti ćeš. Sad ćemo dodati još malo brašna. Ja ću mešati. Otprilike tako je na 700-800 grama, 900. I onda ćemo posle preći na ručno formiranje naših loptica za pice. Kada smo oblikovali sada naše testo, ja i Nika, sada ćemo ga pratiti u činiju koju smo mesili. Preliti sa 30 ml ulja, otprilike, premazati i ostaviti da naraste nekih 40 do 45 minuta. Po mogućnosti na toplo. Znači prekriti i nosimo ga da naraste. Posle toga ćemo i Nika da formiramo pice. Evo Nika. Nika će da ga stavi tamo.
Evo naše testo je naraslo, pokaže Nika kako nam je naraslo testo. Kako je veliko naraslo. Da. Dobro. Sada ćemo da ga izvadimo. Kukulele. Kukulele. Sada ćemo da izvadimo naše testo. Evo ga ovde. Malo ćemo ga premesiti, blago. I preseći ćemo ga na pola. Kad smo premesili naše testo, evo vidite kako to izgleda, sad ćemo ga preseći na pola. I sada ćemo jednu lopticu da razvučemo i od nje ćemo da pravimo male pice. Ovu drugu lopticu ćemo staviti u nazadnu činiju dok ne završimo prvi prstić. Sada ćemo da staviti brašna. Ajde, Nika će to sad malo da razvuče. Ajmo Nika, ajmo. Još, jače. Bravo Nika, bravo, još. Ja napravim svoju picu. Dobro. Još. Ajde sad da sečemo jednu picu. I ja želim. Jedna pica, samo polako. Čekaj, tata će. Polako. Ti daš Evo, mi. ovo je mala, stavimo tu. I sad će Nika tu da pravi od nje. Pa, samo da očiće. Da. Što je to mnogo mali? Mnogo mali. Mnogo mala mini pice. A? Pa zato što je mini pica. Sada Nika nju maže, premaže. Samo jedan zalogajčić. Samo jedan zalagašić. Kako to? Tako, sad maže drugu. Odlično, mažeš. Lepo, polako će onda sad to da namaže. Kako ide, Nika? Ne. Šta stavljaš sad posle toga? Ćeš prvo sir? A? Šunku. Prvo ću šunku. A ne prvo sir? Dobro. Ajde da maži. I ovaj ovdje nisi razmazala. Ajde, evo ti sada ova šunka. Završi sa to. Bravo, ti si prava domaćica. Još ovo jednu, sada sirić. Dobro, sada siriće. Evo sirić. Možda se zove bebe pica. Beba pica. Češ da im daš imena? Ajde, kako će koja da se zove? Bebe pica. Bebe, a kako se zove bebe? Moraš da im daš neka imena? Posle ću Pa neka, ajde sad. Ne. Jedna da se zove krompirko. Koji se zove krompir? Ne znam. Druga da se zove šljivko. A treća nek se zove... Kako će treća, ajde? Sofija mislim. Sofija? Sofija treća. Dobro. I četvrta mislim isto krompir. I krompirko.
Ajde krompirku sada baci ovaj malo. Oko, čekaj. Manje. A nisi mi rekao si ti danas jahala konja? Jesi? Kako ti se zove konj? Cindy, ti voliš to konja, Cindy. Sada šta radimo sada? Idemo na? Pečenje. Ajmo. Da se ne ispečem. Nećeš. Dragi moji, naše današnje baby pice su gotove. Nika ih je lično napravila, tata je pomagao. I sada će Nika da proba jednu picu, da kaže kakva je, da čujemo kako je ispala. Kako su dobre. Dobre? Eto, Nika kaže da su pice dobre. Ako vam se sviđa naš današnji recept, možete se pretplatiti na Deda Miletov kanal, lajkovati i ostaviti po neki komentar. A mi se vidimo u nekom sljedećem receptu i spremat ću vam nešto lepo, ja i Nika. Ćao! Ćao.